Šta se desilo na sastanku? Šta ste poručili investitoru? Na sastanku koji je održan sa investitorom u Kolašinu poručili smo da, pored svih njegovih, da kažem, ajde, zahtjeva, uslova i da bi htio da na neki način pokuša da nađe najmekšu liniju otpora da bi nastavio radove, odbili smo izričito da neće biti nastavka njegovih radova i da ćemo ih obustavljati dokle god poslednju mašinu ne povuče sa gradilišta i da neće biti kompromisa uopšte po tom pitanju i džabe mu svi pokušaju da... Nikap! Nikap!